Dame i gospodo, dragi prijatelji, pre svega Leskovčani, građani Jablaničkog okruga, veliko vam hvala, neizmerno vam hvala što ste u ovolikom broju došli na ovaj skup. U Kruševcu pre neki dan kad smo bili, uspeo sam negde do te poslednje linije da vidim ljude, sada i ne vidim kraj i hvala vam, hvala još jedan put mnogo. Hvala zbog toga. Hvala zbog toga što vidim na svakom mestu u Srbiji i pored toga što ljudi dalje žive teško, ali vide da je nešto bolje i da ide na bolje i bolje. Iako ljudi žive teško, čini mi se da je potpuno jasno i kada pogledate i večeras Leskovac, i danas i Bojnik, i Lebane, i Medveđu, i Vlasotince, svaki drugi grad, da je ustala Srbija, pristojna Srbija, da sačuva takvu Srbiju i od onih spolja, i od onih iznutra koji bi da je sruše. I nemam nikakav problem sa tim da vam kažem da naravno da mnogi spolja ne žele uspešnu Srbiju. Nismo nikada imali takvu ni iluziju. Niko nije ni verovao da bi svi drugi želeli da Srbija bude moderna, uspešnija nego što je bila. Ali obratite pažnju na jednu stvar. Nekako, kada su videli da Srbija od zemlje koja je imala najnižu stopu rasta, od zemlje koja je grcala u dugovima i za koje je bilo pitanje dana, kada će da bankrotira, počela da se diže, da Srbija postaje sve uspešnija u ekonomskom smislu, da Srbija više nema deficit u trgovini sa Hrvatskom, već ima suficit. Da Srbija ima suficit sa svim ostalim balkanskim zemljama u svojoj trgovini. Da srpska ekonomija napreduje brže nego što su mislili. Da Srbija brže nego što su očekivali smanjuje nezaposlenost svoga naroda i svojih građana. Odjednom su krenuli napadi sa svih strana. Da Srbija snažnije i brže, zahvaljujući uspesima u ekonomiji, snaži i svoju policiju i svoju vojsku, ali da Srbija brže nego što to rade druge zemlje otvara svoje nacionalne institucije, svoje muzeje od Narodnog muzeja, Muzeja savremene umetnosti do pozorišta Bora Stanković u Vranju i sve drugo. E tada su krenuli svi zajedno u neku vrstu koordinisanih napada na našu zemlju. Ja sam se zaprepastio, u jednom danu sam shvatio da sam kriv za sve. I kad čitate novine u Zagrebu, i kad čitate novine u Prištini, i kada čitate neke novine u Skoplju, za sve sam kriv ja. A što sam kriv? Pa kriv sam zato što Srbija nije više na kolenima. Kriv sam zato što Srbija ne ide samo da se izvinjava svima po regionu, već zato što Srbija drži do sebe. Drži do poštovanja sopstvenog naroda. Drži do poštovanja sopstvene zemlje. Zato što više ne mogu na svim međunarodnim forumima da gaze Srbiju. Zato što vide da Srbija napreduje brže. I neki su me danas, o kojima Ana govorila, ja ću gledati da ne govorim mnogo, razgovarajući sa strancima, kažu mi ti stranci, došli su ovi tvoji protivnici da te kritikuju i napadaju, kažu ti si kriv za stanje u regionu i za odnose prema Prištini, Zagrebu, svima drugima. A zašto sam kriv? Zašto sam kriv? Zato što sam štitio srpski narod na Kosovu i Metohiji, zato što štitim srpsku istoriju, zato što štitim srpsku nejač pobijenu u Jasenovcu i svake godine obeležavamo i Jasenovac i Oluju. Jesam li za to kriv? Ako jesam, prihvatam tu krivicu. A vas sram da bude što to govorite strancima umjesto da štitite svoju zemlju, umjesto da branite svoju Srbiju, umjesto da branite svoj narod. Ja sam vam kriv zato što štitim svoj narod. Štitit ću svoj narod, nikada neću da govorim protiv drugih naroda. Gradit ćemo mir, ali ne može da bude da se mir gradi samo tako što ćemo da gazimo po krvi i kostima sopstvenog naroda. Hvala vam, dragi prijatelji, poštujemo vaše žrtve. Nikada nećemo da govorimo ružno o vašim žrtvama,
ali nećemo da zaboravimo ni to šta je bilo od 1941. do 1945. ali nećemo da zaboravimo ni junaštvo našeg naroda, ni u Prvom svetskom ratu, ali i naše žrtve iz ratova 90-ih. Uz svo poštovanje prema vašim žrtvama, nije Srbija šaka zobi koju ćete da pozobate ili zemlja koju ćete da gazite kako vama padne na pamet. Srbija je zemlja ponosnog i dostojanstvenog naroda. I zamislite da imate predsednika ili predsednika vlade koji će da idu i sa strancima da govore protiv svoje zemlje, da govore protiv svog naroda, samo da kukaju nešto. A ja na svakom mestu kada sa njima razgovaram kažem, potrebna nam je vaša podrška, vaši investitori, ne trebaju nam čak ni vaše pare. Mi Srbi i građani Srbije u stanju smo da zaradimo svoj novac. Ovde živi vredan narod, ovde živi pošten narod. Zaradit ćemo mi taj novac. Samo nemojte da mislite da možete da unizite našu zemlju. I nemojte da mislite da postoji pritisak koji ne možemo da izdržimo. Govorila Ana o Kosovu i Metohiji. 2013. godine vršili su pritisak na nas da prihvatimo ulazak Kosova u Ujedinjene nacije. Teški su pritisci bili. Knjigu ću možda jednog dana o tome da napišem. Nisam hteo da prihvatim, iako su mi pretili krajem političke karijere, okončanjem političke karijere, iako su ubedili mnoge moje savjetnike i prijatelje da mi govore kako moram to da prihvatim, a bio sam jedini uz još dvoje ili troje ljudi u vladi koji je bio protiv prihvatanja tih tačaka sporazuma. Govorili su mi, kraj je sa tobom, kraj je sa Srbijom. Ja sam im rekao, to što je kraj sa mnom, to je u redu. Ali niste vi, niti bilo ko drugi, vlasni da donosite odluku o kraju Srbije. Srbija ima dobru budućnost. Srbija je znala kako da se štiti i čuva u prošlosti. Srbija će još bolje znati kako da čuva svoj interes u budućnosti. I kao što vidite, danas i u naše vreme, ti koji su nas, dakle, prvo u njihovom vremenu, koji su nas kritikovali, u njihovo vreme 85 zemalja priznalo je nezavisnost Kosova. A od kada sam postao predsednik vlade i danas kada sam predsednik, 9 zemalja je priznalo nezavisnost Kosova, ali je 14 zemalja otpriznalo Kosovo, odnosno donelo odluku o povlačenju priznanja nezavisnog Kosova. Pa vi pogledajte kakvi su rezultati. I pri svemu tome, mi Albancima, mi se ne junačimo, mi im ne pretimo kao što oni prete nama svaki dan. Mi im kažemo, mi želimo mir, želimo stabilnost, želimo kompromis. Ali ne možete da pričate o kompromisu da niste ispunili jedinu vašu obavezu iz Briselskog sporazuma, a to je zajednica srpskih opština. Ne možete da pričate o kompromisu, a uvodite anticivilizacijske takse protiv našeg naroda i protiv naše države. Ne možete da pričate o kompromisu, a da svaki dan provodite akcije protiv Srba na Kosovu i Metohiji. Svaki dan govore o tome kako će i delovi Jablaničkog okruga da pripadnu nezavisnoj državi Kosovo. Kaže, Medveđa će da pripadne, podneću ostavku, podnosite šta god hoćete. Medveđa je deo Jablaničkog okruga, Medveđa je bila, danas je i uvek će biti Srbija. I to sam isto rekao i u Bujanovcu pre neki dan kada sam bio, i u Levosoju i na svakom drugom mestu. Ali ne moram to svaki dan da govorim i neću to svaki dan da govorim. Zato što ulazimo u njihove igre, a njihova igra je sledeća. I molim vas da to razumete, ljudi. Oni svaki dan govore, blizu smo sporazuma. Ja se pitam, a s kim oni to razgovaraju onda? Jer ja znam koliko smo daleko. Stotinama hiljada milja. I znam šta je ovo, ljudi, kakav sporazum, o čemu govore. I svaki dan to ponavljaju. Zašto oni to ponavljaju i zašto to govore? Da jednog dana, ukoliko ne dođe do dogovora, ukoliko ne bude sporazuma, oni će da kažu, pa ljudi, mi smo vam govorili da je sporazum na dohvat ruke. Pa mi smo vam govorili da sporazum samo što ne postoji. Pa Srbi su krivi što nema sporazuma. Ne bi li ceo svet okrenuli protiv nas, ne bi li rekli da su Srbi i Srbija bili krivi protiv postizanja sporazuma. Dakle, Srbija hoće razgovore. Srbija ispunila sve svoje obaveze iz Briselskog sporazuma. Ali Srbija ne može da dopusti da nam ukinu sve
da nam oduzmu sve, da nam otmu sve i još da kažemo kako nam je to mnogo lepo. To od Srbije i od našeg rukovodstva nećete dočekati. I još nešto, dragi prijatelji. Mi, za razliku od njih koji svakoga dana paradiraju sa svojom, kako je danas nazivaju, vojskom, sa svojom policijom, mi to ne radimo. Ali samo hoću da vi znate, pošto ponekad i ovi naši ljudi preteraju, plašeći naš narod, ne znam ni zašto to rade, nemojte da brinete mnogo. Naša vojska i naša policija dovoljno su snažni, ubedljivo i uverljivo snažniji od svih onih koji bi pokušali na bilo koji način da ugroze slobodu Srbije, bezbednost i sigurnost naših građana. I ja vam to govorim sa punom ozbiljnošću i odgovornošću, ne preteći nikome, ne želeći ništa tuđe, samo želeći da sačuvamo svoje. Uostalom, da biste videli, dragi prijatelji, koliko je naša ekonomija napredovala, ja ću vam ukazati na sledeću činjenicu. Možda čak i lakše po tome da vidite, iako najviše volim da se bavim fabrikama, pa ću o tome da govorim posle toga. Kada sam postao ministar odbrane i potpredsednik vlade, imali smo jedan MiG-29 koji uzgred nije mogao da poleti. Pre kraja godine imaćemo naoružanih, opremljenih najsavremenijim radarskim uređajima 14 puta snažniji. Samo ove godine dobijamo, platili smo 19 novih helikoptera. 19 novih helikoptera, mi ih danas nemamo ukupno 19. Sada uzimamo novi. Pogledajte, ljudi, da idemo na fabrike. Da idemo na konkretne fabrike. Sve, gotovo sve fabrike u Leskovcu otpustile su 80% ljudi, a mnoge zatvorene za sva vremena, zabravljene za sva vremena u vreme njihove pljačkaške privatizacije. I u svim drugim mestima Jablaničkog okruga. Je li tako, ljudi? A onda smo počeli da gledamo kako i na koji način da stvari vraćamo u život. I pre nekoliko meseci ovde smo otvorili fabriku Delfaj, ići će na preko 2000 zaposlenih. Idemo na nove fabrike koje hoćemo u ovu zonu. Kada sam otvarao tu zonu u Leskovcu, smejali mi se ljudi, kažu, eno ga Vučić laže narod na livadi nekoj, pravi industrijsku zonu, privrednu zonu. Evo, taj Vučić još nije ni jednu fabriku zatvorio, ali je bar i tu jednu veliku otvorio. Da ne kažem da sam otvarao i nove pogone Jure i Džinsija i mnogih drugih. Vidite, u Lebanu, posle 40 godina otvorili smo prvu fabriku. I sad treba da radimo na prečišćavanju vode. Da bi oni mogli da zaposle još 150 ljudi, danas zapošljavaju 157 ljudi. U Bojniku, danas smo razgovarali sa Grkom, Panajotis Picikos, ja mislim, nisam pogrešio. Hoće brat Grk da postane Srbin, dobit će naše državljanstvo, samo da zaposli još 150 ljudi u Bojniku. Velika stvar za pustorečki kraj, ponosan i srećan što posle godina zatvaranja i propadanja ponovo možemo i u pustorečkom kraju to da uradimo. Otišao sam u Medveđu, obećali smo za specijalnu bolnicu da uložimo 50 miliona dinara, da podignemo kapacitete, da to bude najbolja bolnica u ovom kraju, da Sijarinska banja vrvi od turista. U Medveđi smo obnovili dom zdravlja, to je danas najbolji dom zdravlja u celom Jablaničkom okrugu. Hoću da razgovaram, da vam otkrijem to sa Xi Jinom kineskim, koji je uzeo Bor i Čukaru, Pekin, istoku Srbije, da uzmu rudnik Lece, da podignu Lece, da čitav taj kraj Gornje Jablanice mogu da podignu, da žive i rade bolje nego ikada. Nisam pomenuo Crnu Travu zato što nisam zadovoljan kako smo radili. Mala je Crna Trava, ali moramo jedan mali pogon da odvedemo u Crnu Travu. Hoćemo da ljudi ostanu da žive u Crnoj Travi i to ćemo da uradimo u najkraćem mogućem roku. Moliću Turke da odu tamo. Neće ovi veliki Nemci, oni, njima treba više ljudi, više stanovnika. Ali to nam je način da uspemo da zadržimo ljude u Jablaničkom okrugu. Ne radujem se, danas kad smo bili u Caričinom gradu, 3 miliona evra ćemo da uložimo u Caričin grad, 4 miliona evra u onih 5 kilometara Medveđa, Lebane, Bojnik, 7 kilometara, dakle, morat ćemo puteve da popravljamo, tu odluku smo već danas doneli. Dakle, ali Caričin grad, Justinijanov grad, hoćemo da podignemo i sa ovim novcem, da pokušamo
da 2023. dobije i da postane deo svetske kulturne baštine UNESCO. To znači mnogo više od 7.000 turista, to znači 70 i 100 hiljada turista. Hoćemo da deca obilaze na ekskurzijama sve ono što ima da ponudi Jablanički okrug. Lepo je, deca, što ste išli u Beč. Moja je odluka da naša deca obilaze Srbiju, da nauče prvo Srbiju. Vodeće ih ljudi posle i u Beč i u Pariz. Ići će, ima vremena za to. Ali prvo da obiđete, deca, Srbiju, da zavolite svoju zemlju, da vidite koliko nam je lepa Srbija. Da vidite, ljudi, za vas koji niste bili, da vidite koliko divnih krajeva imamo. Malo ko iz Beograda bio, pre neki dan sam išao od Stopanje ili Stopanje, kako oni kažu, ka Aleksandrovcu, ka Župi. Danas ceo pustorečki kraj kada obilazite, pa ljudi, ne znate šta je lepše. Ne znate šta je lepše. Samo da bismo bili bogatiji, moramo da ulažemo još više, moramo da pravimo puteve. Dobar posao je radila vlada, dobar posao radila Zorana sa putevima. Ovde ćete uskoro da imate autoput do Severne Makedonije, sad tako kažu. Dakle, imat ćete do Severne Makedonije autoput, do Beograda, ali i do Istambula ćete imati autoput. To znači prostor za nove investitore da dođu da ulažu u Leskovac. I još jedna stvar, ljudi. Zaboravio sam danas da kažem važnu stvar. Važnu stvar sam zaboravio da kažem, koja znači opstanak ljudima. Mi smo dogovorili u okviru projekta, o tome sam pričao u Vranju, gasifikacije juga Srbije. Imamo mi gasa do Leskovca, ali ga nema u Lebanu i Bojniku. 7,2 i 7,4 miliona evra nas košta gasifikacija tih opština. Znate li šta znači kada budemo imali gas i u Bojniku i u Lebanu za one koji hoće da dovedu investitore i da dovedu fabrike? Pa to su drugi gradovi. Pa to su drugi gradovi. Hoćemo da izvršimo elektrifikaciju Plastenika, da naši domaćini sa svojim povrćem i voćem imaju još veće prinose, a zatim i veće prihode i da više zarađuju. Pa to život znači i za Vlasotince, ali i za Lebane, i za Bojnik, i za Medveđu, i za Crnu Travu. Dakle, znao sam ja, čekam uvek Grdelica i Vučje, čekam uvek Grdelica i Vučje, i obećao sam Grdelici jedan proizvodni pogon. I to na moja pleća, moja krivica, što do sada to nismo uradili. I hoću da vam kažem, kada vidite i kada pogledate šta je to što smo radili, još mnogo toga imamo da uradimo. I hoću da ljudi u lokalu koji su, to su obično dobri domaćini, ima i onih koji to nisu, ali vas molim sve, od tebe, Cvetanoviću, do svih drugih predsednika, do Arsića u Medveđi, primite bre ljude, razgovarajte s ljudima. Nemojte da budete iznad njih, budite deo ljudi. Razgovarajte sa ljudima, nemoj da je do vas teže da dođu nego do mene. I neka vam ova reakcija ljudi, neka vam ova reakcija ljudi koji vas vole, znači nešto. Ljudi hoće da imaju pažnju, ljudi hoće da budu saslušani, ljudi hoće da budu poštovani, baš kao što mi to za svoju zemlju i za svoj narod tražimo na evropskom i svetskom nivou. Hoću samo da znate da u Leskovcu, kao i u Vranju, Kraljevu, Loznici, sačekajte samo, ne može sve svuda, Zaječaru, Subotici, Novom Sadu, Kragujevcu, u Leskovcu ćemo da izgradimo jedan od najmodernijih pokrivenih fudbalskih gradskih stadiona sa reflektorima, te ćete imati, jer hoćemo da uložimo. I ovo vam nisam, ima neka magija u tim stadionima, šta god da pričam, koliko god da pričam, ne dobijem toliko aplauza kao na te stadione. Nisu oni mene džabe nazivali Pinočeom. Oni kreteni koji ništa o Pinočeu ne znaju, naši politički protivnici, pa misle da su mnogo pametni, ali nije mnogo ni važno. Mi ćemo stadione da gradimo za našu decu. Mi ćemo stadione da gradimo da imamo još zdraviju decu i da imamo uspešne fudbalere, da imamo one koji će da pronose slavu ovog kraja i u Srbiji i u svetu. Veliki su ljudi,
Veliki su ovo planovi i velike stvari i svaka od ovih stvari. Tamo gde podignete stadion, to vam je potpuno novi deo grada sa potpuno novim investicijama. Sa potpuno, rekao bih, novim mogućnostima za ulaganje naših preduzetnika, ali i inostranih preduzetnika. Istovremeno, ono što je za nas važno, to je da ulažemo u školstvo, da ulažemo u našu decu, da nam ne bude sutra problem u tome da nemamo građevinske tehničare, da nemamo inženjere. Ulažemo sve više u IT sektor, ulažemo i počinjemo da ulažemo i u veštačku inteligenciju i ulagaćemo sve više jer to je budućnost. A ljudi, mi moramo da imamo i varioce, mi moramo da imamo kuvare, moramo da imamo konobare. Danas više nemamo ni to, hoćemo da imamo. Ti pošteni ljudi zarađivaće sve više, njihovi poslovi tražit će se sve više. I još nešto na što sam ponosan. Danas u Vlasotincu gledam jeli škola gradonačelniče Siniša Janić, jel se tako zove? Dakle, hvala, nisam pogrešio. Obnovili smo tu školu, obnavljali smo druge škole i Kancelarija za javno ulaganja, to je bila moja ideja koju Ana oberučke prihvatila i nastavila još bolje da provodi u delo. Mi danas 300 miliona evra dajemo za izgradnju mnogih objekata širom Srbije. Znamo mi da lokalne samouprave nemaju para. Država daje pare i obnovit ćemo sve škole, sve domove zdravlja, sve ambulante, sve vrtiće, sve bolnice. To je naš posao. To je novi životni standard. I hoću, dragi prijatelji, da vam kažem ogromno hvala za podršku. A zašto vam ovo govorim? Ja, vidite, imam čime, kao već iskusan i stari političar, čime i da se pohvalim. Hvalim se i ponosim se našom ekonomskom reformom. Zemlju smo od bankrotstva doveli dotle da četvrtu godinu za redom imamo suficit, višak u budžetu. Da smanjujemo nezaposlenost svake godine. Da povećavamo subvencije i za poljoprivredu i dodajemo nove svake godine. Da dajemo, kada dajemo ovde, danas sam u Bojniku video kod dobrih domaćina, pa ako hoćete zasad, polovinu mi plaćamo. Stubove, polovinu mi plaćamo. Hoćete navodnjavanje, irigacione sisteme, polovinu mi plaćamo. Hoćete traktore, polovinu mi platimo. Sad uzimamo IPARD iz Evropske unije, 60% mi dajemo besplatnog novca. Oni daju 180 miliona, hvala im, mogu još malo, ali hvala im i na tome. Hvala im i na tome, mi dajemo i dodajemo još 50 miliona evra s naše strane. Dakle, vi danas vidite da Srbija ekonomski raste, da Srbija napreduje. Zato su se neki lopovi ujedinili. Kažu, a što smo lopovi pa nismo u zatvoru? Pa zato što ste postavili sve u pravosudnom sistemu. Ali polako, pa ćemo da vidimo. Pa ćemo da vidimo. Svaki lopovluk na kraju bude kažnjen. Ti lopovi su ujedinili, znate li zašto? Pa zato što vide da je neko ponovo napravio da ima para u kasi. Zato što vide da ima penzija za penzionere i da će da budu sve veće penzije. Zato što se danas penziono-invalidski fond popunjava iz doprinosa zaposlenih, a ne kao u njihovo vreme iz zaduživanja. I ne kao što smo mi morali 2012. 2013. i 2014. Hoću da znaju penzioneri ovde, da razumete, ljudi, kako to funkcioniše. Vi koji ste sve uradili, napravili našu zemlju, došlo smo do trenutka, zaradili svoje penzije na najpošteniji način. Došli smo do trenutka da nam nije ostalo zaposlenih, da nemamo iz osiguranja da plaćamo penzije. Da nemamo. Smo morali iz budžeta 60% da plaćamo. A budžet smo punili tako što smo se zaduživali. Dakle, ni iz čega smo plaćali i samo smo sebe dovodili u goru i goru situaciju iz godine u godinu. A onda smo počeli polako da oporavljamo privredu, polako da dovodimo fabrike. Danas svega 30% isplaćujemo iz budžeta. Sve ostalo ide redovnim putem. Pa doći ćemo do toga i da 15, 20 ili 10% isplaćujemo iz budžeta, tad ćemo imati najzdraviju ekonomiju, a penzije će nam biti mnogo, mnogo više nego danas. E zato je bilo potrebno da ozdravimo zemlju, da ozdravimo našu ekonomiju. A to, ljudi, ne bismo mogli bez vas. To, ljudi, nismo mogli bez vas. To nismo mogli bez vaše energije i bez vaše podrške, jer ste verovali u teške mere, u odgovornost i u ozbiljnost.
Niste bili lakoverni da verujete onima koji kažu, ej, glasaj za nas, bit će sve super, bit će sve lako. Nema lako, nema umešeno, pobešeno. Ti koji vam to govore, ti vas lažu i obmanjuju. Ti su neozbiljni ljudi. Ti koji psuju svakoga dana. Ti čija je politika da su nam žene fukse i kurve zato što se sa njima ne slažu. Ne, naše žene su poštene i vredne. Naše žene neće da glasuju za tako neodgovorne ljude i samo zato ti smetaju. Samo zato vam smetaju. Kad vam se ne sviđaju novinari koji postavljaju pitanja, nećete ni da odgovarate na pitanja. Ja odgovaram svima, i onima kojima se ne sviđam, i onima kojima se možda dopadam. I sve jedno mi je, zato što imam odgovore na sva pitanja, zato što znamo koliko radimo, zato što znamo koliko smo svog truda i energije u sve uložili. Trudili su se mesecima, godinama, da kažu nešto su negde uzeli. Pa naravno, neki jesu. Ti će i da odgovaraju ako već nisu. Ali su se trudili da pronađu, da kažu ima nešto za Aleksandra Vučića. Nema šta nisu tražili. Tražili mi kod oca i majke. Tražili mi kod dede i babe i jednog i drugog. Tražili mi kod brata, kod svih mogućih su tražili. I šta su našli? Ništa nigde. Zato što ja nisam lopov. Ja živim za Srbiju, živim za to da uradim nešto za svoj narod i za svoju zemlju, za razliku od njih. Zato mi nemamo po 500 miliona evra kao što imaju oni. Zamislite mene da sam predsednik i da vodim 4 kompanije koje imaju prihod od 500 miliona evra. E, takvi sutra hoće da upravljaju Srbijom. E, zato je Srbija ustala danas. Zato Srbija pokazuje da neće najgore na vlasti, da Srbija normalnim putem hoće da se razvija, da Srbija hoće da bude pristojna, da Srbija hoće da bude ozbiljna i odgovorna, da Srbija hoće da bude uvažena u svetu. Ljudi, pa samo da smo Železaru uradili, najveća fabrika danas u Srbiji je Železara Smederevska. Najveća fabrika, oni su je zatvorili i ugasili sve peći u Železari. Ništa nije funkcionisalo. Za 1 evro, prijatelju, baš tako. Za 1 evro. A nama danas Železara donosi skoro milijardu. Skoro milijardu istih tih evra o kojima pričate. Zato što smo imali ugleda u svetu da zamolimo kineskog predsednika da nam pomogne u rešavanju tih problema. Mi danas za gas Rusima ne dugujemo ni jedan jedini dinar. Imamo velikog prijatelja u ruskom predsedniku Putinu. Ponosan sam na to što mi je dao orden Svetog Aleksandra Nevskog, kakav nije dat još od pre 105 godina ovde u Srbiji. I to samo zato što sam vodio računa o Srbiji i zato što sam rekao da Srbija je na evropskom putu, ali Srbija neće da uvodi sankcije Rusiji i Srbija neće u NATO pakt, jer Srbija zna šta je preživela pre 20 godina. I Srbija se ne stidi da obeležava i taj dan danas, već se ponosi svojim žrtvama i svojim junacima, vojnicima i policajcima. I Srbija i danas zna da zaplače nad svojim civilnim žrtvama. I ne krije to kao što su oni krili od 2000. godine. Nego ćemo i ove godine, 24. marta, na 20-godišnjicu da pokažemo koliko nas boli svetska nepravda i koliko nas boli što smo izgubili više od 2000 ljudi u tom trenutku. Ali smo isto tako spremni da gledamo u budućnost, da gledamo u budućnost, da sarađujemo sa svima, da nikada više u budućnosti ne ugrozimo vitalne interese našeg naroda. Ponosan sam, dame i gospodo, braće i sestre, što je Srbija nezavisna zemlja, što sama donosi svoje odluke, što je slobodna i slobodarska zemlja, što niko ne može da kaže da to nije tako, što danas Srbija pomaže i Republici Srpskoj, što čuva mir i dobre odnose sa svima, i sa Severnom Makedonijom, i sa Bugarskom, i sa Rumunijom, i sa Mađarskom nikada bolje odnose, što se trudimo da imamo dobre odnose i sa Hrvatskom, i sa Bosnom, i Hercegovinom, i Crnom Gorom, i Albanijom. Ne moramo u svemu da se slažemo. Nikada se nismo u svemu ni slagali. Nikada nećemo njih da ugrožavamo, ali isto tako ni bilo kome drugom nećemo dozvoliti da ugrozi Srbiju ikada. Hoću vama, dragi prijatelji, da se zahvalim na ogromnoj podršci, na ogromnoj energiji. A valjda sam ovoliko i pričao i glas iz Bugu i što vas vidim u ovolikom broju. Hvala za podršku, hvala za pomoć.
Beskrajno vas i poštujem i volim, dragi prijatelji. Borit ćemo se za Srbiju svi zajedno. Mnogo vam hvala i mnogo toga ćemo da uradimo u Jablaničkom okrugu. I još mnogo puta ćemo da dođemo sa vama da razgovaramo. Sve najbolje želim vama i vašim porodicama. Živeo Leskovac! Živela Srbija! Hvala još jedanput.